Vladajuća koalicija je obećala brzu integraciju u Evropu. Ja tvrdim da od toga nema ništa. Sada ovde vama odgovorno, možemo se svesti kroz nekoliko meseci, da se radi samo o kašičicama, dakle, bukvalno ne kašičicama, nego na kap, da dobijamo neke sitne, često i prividne ustupke. Nekom trenutku, možda u decembru, možda malo kasnije, će nam odmrznuti taj privremeni prelazni sporazum. Onda će krenuti par godina ratifikacije tog SSP-a po njihovim parlamentima. Dovoljno je da samo jedan parlament ne usvoji, kao što je sada Holandija zateže oko ovog privremenog prelaznog političkog sporazuma. Šta mislite šta će biti kad nešto ozbiljnije dođe na dnevni red? Kada, znači, se situacija na Kosovu zakomplikuje. Ako, recimo, na primjer, to je vaša druga tema i drugo pitanje, ako, recimo, tužba ili žalba stalnom međunarodnom sudu srpska urodi plodom, pa se donese, na primjer, neka nepovoljna odluka po te članice i zemlje, članice Ujedinjenih nacija koje su priznale Kosovo, šta tek onda možemo očekivati? Već ovih dana opet neslučajno britanski ambasador u Ujedinjenim nacijama, britanski ambasador u Beogradu, upozoravaju nas da ta žalba, znači nije ni tužba, nego samo žalba, da nije dobar potez. Samo obraćanje stalnom međunarodnom sudu po pitanju kosovske nezavisnosti, samo tražimo mišljenje, nismo ih tužili. Pa ozbiljna zemlja bi makar tužila sve te članice. Ja sam se recimo pitao, promaklo mi u tom trenutku zašto, kao mislio sam da ćemo lakše proći to u Ujedinjenim nacijama, imamo još veće šanse, jer će i Gruzija se žaliti i tražiti mišljenje od Ujedinjenih nacija, obratit će se stalnom međunarodnom sudu. Ali ne leze vraže. Gruzija je, u pravu ona bila ili ne, tužila još, ne znam, 8. ili 9. ili 10. avgusta je tužila Rusiju. Direktno tužila. Nije išlo preko Ujedinjenih nacija. To mi, dakle, nismo smeli. Tako radi neka kakva takva ozbiljna zemlja. Dakle, svejedno, ako stigne to nepovoljno mišljenje ili čak ako uopšte stigne do Međunarodnog suda pravde, ta naša žalba ili taj naš apel, to naše obraćanje, mislim da će uslediti novi pritisci. Tako da, iz ovog ili onog razloga, mislim da je evropska priča i Evropska unija u Srbiji na zelenoj grani i da se moramo o svom jadu zabaviti i vidjeti šta nam je rezervno. Sada to odmah kažem, još dok nije to postalo tako očigledno, da vidimo šta su nam rezervne opcije. Mi naravno treba da gradimo, što bi se reklo, evropske institucije. Treba se borimo protiv korupcije, zato nam ne treba članstvo u Evropskoj uniji. Ne treba da dođe, ne znam, neki ambasador nam kaže da to treba da radimo. Moramo zbog sebe to da radimo. Moramo da bolje proizvodimo, moramo da kvalitetnije radimo, više da radimo na kraju krajeva. To opet nema veze sa Evropskom unijom. Dakle, ja mislim da je Evropska unija neka vrsta i priča Evropske unije, a pogotovo i čuveni SSP-ovi i ostalo, zapravo zamajavanje domaće političke javnosti dok se obavljaju neke druge i važnije priče. Srbija je suviše mali ulog u toj velikoj igri, nisam slučajno pomenuo Brisel, Vašington, Moskvu. Jasno. Svi nas tu koriste, naravno, kao monetu za podkusurivanje u toj velikoj igri. Nas neki važni centri, to sam rekao i ponavljam, tamo ne žele, mi tamo nećemo ući, osim u jednom vrlo malo verovatnom slučaju, ukoliko bi se ozbiljno zabrinuli neki u Briselu i Vašingtonu, da smo se suviše približili Moskvi, u slučaju opasnosti, iz njihovog ugla gledano, opasnosti da se nekako integrišemo politički, mada naravno ne možemo geografski i fizički, sa Rusijom, i da onda da bi razbili taj mogući potencijalni eventualni savez, da bi onda možda mogli da ubrzaju naš prijem u Evropsku uniju. U protivnom i u drugom slučaju nikako. To vam ja sada kažem i potpisujem, a gledaoci su svedoci.